Znači, ja njima napišem trenutno sam zauzeta i oni opet zovu mesec. Ne mogu da snimam za YouTube. Evo, ovo mi je prvi danas video. Našla sam ovu kremu. Oh my god. I sad me zvala mama Olga. Neće, možda hoće da dođe da mi farba vrata. Ja ne znam šta će biti. Idem staviti ovu kremu da se malo osvježim. Nisam naspavana. I ne znam, nisam dugo ništa stavljala. Ovo je biljno. Znači, ja ništa ne stavljam. Neko me zove, neka su turska slova. Ja mislim da su neka turska. Znači, nisam dugo stavljala, valjda mi ovo neće smetati. Ja obično ništa ne stavljam na lice. Znači, ja mislim da bi mogla ovo da stavim. Ovo je neko bilje, cvijeće. Šta je ovo? Kao da je od koprive. Uglavnom je ekološko. Sad ću to ovako radi snimanja da stavim. Imam ovdje svoje lijepo gledalce. Ja vidim što je ovo simpatično. Vidite moju dekicu. I sad ću to ovako nekako da snimim. Čekaj kako ja stavljam krem. Vidite, čudo. Hoće da se desi čudo i malo ću da legnem, da se odmorim. I onda moram ređenu stranicu prebaciti neke stvari. Tako,